And a one, and a two, and a one, two, three, four. Happy birthday to you. Insistirao, jer Bane i Ceca nas ignorišu već tri godine. Ja patim za ovim ambijentom, gdje se najbolje osjećam, gdje mi je uvijek najlepše i vi ste mi priuštili da sedimo ovdje sa najmilijim ljudima koje imam. I ja sam neočekivano dobio još i ovo dvoje ljudi, ovaj što snima i ovo spotica. Ej, to su bili gosti. Ko te šta pita? Ko tebe šta pita? To su bili gosti. Pa dobro mi objašnjavaju. Ja sam samo insistirao da ovaj rođendan proslavimo ovdje. Jel, hoću lepo da pijem, hoću da pojedem šta ima i da se kod onog majmuna popišam tamo, koga obožavam već 40 godina. E, a moraš ti vidiš majmuna. Kako majmuna? Marija, evo, ovog majmuna. Kad god pišamo, mi kaže u redu je Marija. On kaže u redu je Marija, u redu je. Jao, Saša, ovaj majmun je dobro igra. Ja vam samo nešto dobro. Ovo nemojte da dozvolite da se ne ponavlja bar svaki kvartal. Još 30-40 godina. Hvala. Najmanje. Hvala Banja. Hvala Banja. A ste skromni. Ali, da li postoji igde u Beogradu bolje društvo koje urla u svaku sekundi svi u glas? Hvala vam što ste mi dali. Ko te šta pita? Kao nekad. Poljubi me nežno, ona dobra, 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 stara vremena. Evo, Manetu da se zahvalim, sam se dobio 13. da sam mogao da se prikačim na neki datum. Inače, ne bi video, ja sam jedva našao ulaz, evo. Ja sam prvi došao. Žana je tražio sportsku knjigu. Koliko dugo nije? Kaže, te sportska knjiga. Nije bio godinama. Te sportska knjiga je... Ja sam otišao do onog meža. Do poslastičanice. Pa se je vratio... Pazi, do poslastičanice, a poslastičanice postoje, ovdje su do Čebajla. Da. Čebajle postoji već tri godine. Pa, kad sam vidio da nema, vratio se. Ja sam shvatio da stojim... Pređeš kod Kovača. Da stojim ispred broja 15. I kod Grbeća popiješ jednu piće. I onda sam krenuo... Da me niko ne bi video, krenuo sam da bageljam sve ovo. I op, dođem do radio ovog Beograda, nema ploča. Ja kažem, opet sam promašio, vratim se nazad, pogledam u broj 17, to je ta ulica, od Vesne Biljana, tamo ulaz, kažem, da ovo nije taj ulaz, jebote moj. I onda sad već sitnim koračićima dođem i vidim onaj megafon, koga piše Dobrić, a on kaže, molim, a šta moliš, otvaraj, da uđe više. Ja sam hodio napred, ja gledam, o, znaš kad sam bio ovdje, 58. jebote moj. Više ne voliš, a ne mi tebe. Ti si našo novo društvo, a mi nismo. I mi patimo. A kad si me mamila? Jel ona kaže, ti imaš novo društvo, ali su ekskluzivni, ja ne mogu tebe da ti priuštim to. To ja tamo imam, bre. Ovo, izvini, kad sam ja organizovao za Dunes Day, ko je bio? Pa bili mi, a... Ne, ko je bio, pitate? A ti dobila veki. A ko je bio? Evo nas devet. Najbolje društvo u gradu. Pa ja.
Valjda smo pevali. Jel bio karnaval? Ono je bilo neprevaziđeno. Izvini, a ko je bio? Neko društvo, što se da kažem. E, a samo da kažem, to je bilo neprevaziđeno, ali je bar ni to ovekovečio. Da nije bar ni to ovekovečio, ja samo da zamolim. Ja mogu samo nešto da zamolim. Jebote, ne može niko dođe do reči. A to sam te da kažem. Zato sam rekao, molim. Ivane te opustio skroz. Raspustio te. Ja kad govorim, jesi ti čuo nekad ja smiju nešto da kažem? Viš kako sam ja dobro govorio, ja čutim. Da reći. Čuti Ivane, najte jaco. Inače, Ivane, ubaci mi u lift i vozi mi je gore dole. Mene, da. Pripitomio me što da radim. I vozi mi je gore dole i pevam joj na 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 na. A to pe. Lift muzika. Ljudi, još da završim. Najbolje društvo u gradu. Čekaj. Najbolje društvo u gradu. Skupilo ponovo. Hvala Bane što si nas skupio. Hvala što si te vodio. Što si nas skupio. Što se lepo osjećamo. Što možemo da popijemo. I da nas zabole. Idemo! Tako je žalim! Dosta se diva. Vanja znam je divan dan. Ima da pevate. Pevajte najbolje. No, pevate dok ne ugasim je vi. Ajde duvaj, duvaj da supali. Danas nam je. Živa. Živa. Danas nam je divan. Duvaj, duvaj, duvaj. Evo ja ću da radim, majte. Jebno te da se ugasi. Ova jebno te. Idemo svi zajedno. Danas nam je. Duvaj pizda ti, Ivan, duvaj. Duvaj, Ivane. Ovo će da se rastu. Ušle će mi tu karamelu. Šta je bre ovo je? Pa je to je to. Danas nam je. Divan dan. Divan dan. Divan dan. Bane tu. Žele, pomozi. Bane, evo duvam je. Bane tu. Rođen dan. Ona je zajebala. Duvaj, duvaj. Rođen dan. Ej, čekaj malo. Happy birthday to you. Gde ste, devojke? Dear President. Eko, samo muškarac. Dear President. Pa gde si, ti nisi muškarac. Da parira. Čekaj! Ne, u to. Jaaa! Pa što pokvore će svoju duši? Evo te, vodku si mi upropastila. Happy birthday to you. Happy birthday to you.